Mislim da je rano sad da pričamo o tome koliko će biti, mislim da smo i dajemo u kontinuitetu najbolje što možemo, mislim da je to najvažnije. Sad rezultati su, negdje nas u prvom kolu možda nije ispratio, posle toga i eto, možemo biti zadovoljni sa 4 boda iz 2 utakmice, ali je najvažnije da nastavimo, da radimo onako kao što smo radili do sad i da se kroz taj rad podižemo individualno i kolektivno i da probamo za ova 2 dana da se pre svega oporavimo i da se spremno dočekamo ovu utakmicu koja dolazi u nedelju. Fudbalu najteže dati gol, to je nedvosmisleno i to je sigurno tako i zato ovi koji ih daju u velikoj meri u kontinuitetu vrede mnogo i najviše. I tako da sve druge stvari nekako mogu i da se organizuju i naprave, a to i treba individualni kvalitet i treba mnogo stvari. Mi smo na Vračarove, da se vrati malo na to, imali taj posjed, imali inicijativu, ali ono što sam rekao i tamo direktno posle utakmice, nismo bili u tih zadnjih 20-30 metara konkretni, nismo imali ni kvalitet, ni raspoloženog igrača, ni jednostavno neka prava rešenja. I eto, doneli smo bod. Da smo imali to, siguran sam da smo mogli da donesemo i 3, ali eto, to smo negde ostavili za sebe. Ono što sad moramo da napravimo, kažem, prek sutra jeste, ponovimo, pristup kao pristup nije bio loš, ali moramo ponoviti pristup i od utakmice s Metalcem i od ove i da probamo da i taj bod koji smo sad doneli negde možda i potvrdimo ovom pobedom i bilo bi sjajno da bude tako, ali neće biti lako sigurno. Zlatibor prošle godine u samom vrhu ove lige, ove godine bodovno poravnat s nama start kao i naš što se tog dela tiče, s tim što je dosta i u odnosu na onaj prvi deo i pogotovo na ovaj drugi promenio ekipu i verovatno i oni negde imaju neke svoje probleme i slažu to. Vidjet ćemo da će biti lako, neće, ja sam rekao da smo mi novajli ovoj ligi i da tako moramo da ulazimo i tako da razmišljamo do nekog momenta dok ne dobijemo neku stabilnost i možda neku rutinu. Svaka utakmica je tu negde na jedan gol i to retko se desi kao ubedljiva pobjeda recimo Dinamo Kragujevcu, ali prilično su izjednačene ekipe. Ali ono što uvek naglašavamo, domaći teren, neka energija koja je drugačija, više hrabrosti, više agresivnosti, mislim da mogu da nam donesu pozitivan rezultat, bez obzira, kažem, što izuzetno cenimo ekipu Zlatibora, što je normalno i uz sav taj respekt nadam se da ćemo osvojiti 3 boda. Kako da ih pobedimo, pre svega, ono što sam rekao, taj pristup i taj voljni moment i taj mentalni na priprema mora da bude maksimalan. Negde sam stekao utisak, to sam rekao u poluvremenu, da nismo došli na Vračar da pobedimo. Znači, kad nisi ti spreman kao pojedinac, a kad bude 5 ili 6 takvih, onda već to ispadne na pola. Ali u tom delu, mislim da imamo veliku prednost u brzini i to je, pogotovo u odnosu na te njihove igrače u zadnjoj liniji, oni imaju 2 iskusna dobra beka, ali mislim da tu možemo da napravimo koji su više kao ofanzivi nego kao ovome. Ali to su sve neke detalje, mi sad radimo analizu popodne, vidjet ćemo gde šta i kako, gde su ranjivi, ali generalno pristup pre svega, zajedništvo i tim je to što možda reši utakmicu. Svi su spremni, eto tih 16 igrača, 18 kojih je bilo tamo, će sigurno i sad biti u konkurenciji uz moguće neke korekcije, možda ih i ne bude, evo vidjet ćemo ovih 2 dana, kako se neki igrači osjećaju, ali ipak 3. utakmica u 8 dana. Dosta energije uzima i taj put i sve to i ona prva koja se igrala po ekstremnoj vrućini, tako da to negde stiže vjerojatno neki igrače, neki su manje trenili, manje su spremni, pa ćemo vidjeti i u priči s njima da vidimo šta nam je i kako nam je najbolje da izađemo, ali negde kostur ekipe se znamo, može da dođe do 1 ili 2 promene.